nas u još jednu epizodu Minecraft Pocket Edition-a. Mislim, prvu epizodu, prokleto snimanje. Sad smo snimili epizodu koja je trajala čitavih sat prokletih vremena. I nestala je. I zato ćemo sada da snimamo mi. Ajmo Void Battle da provam. A ne moram da puni. Da. Ajmo trnuti od tri. Stani, nećemo trnuti. A boli je. Ne, ajmo Hunger Games Team. E, čakaj, evo vam, ako hoćete, stopirajte klip da vidite kako su kucava za Void Battle, CTF, 4, sad. Ljudi, trebamo isto vidjeti ako bi se našli. Evo ga. Mani, čekaj, daj mi te video ako bi dobro. Što nas, ajde! Ovamo sam kod arena ovih. Si. Nemate. Ajde pa na uđe. Ljudi, vidimo se kada se... Odlučili smo ipak... Ina, stavamo. Ajde da biramo. Okay. Evo pravo ovo uđe, ne je četiri. Ajde, upadaj. Evo ovaj. Ovo će da bude opasno. Znaš kad idemo na... Vraćam se nekako toliko. Ajde napolje. Marš napolje, budalo. Stopimo dok le ne pošli. Staćemo ljudi. Ne ruši svoj ispod. Ruši ti je ti. I meni. Pao. Ja sam isto na dole. A boga, brate! Što vidiš? Je, ništa ne vidiš. Jesi ispo iz igre? Uh-huh. Ja sam na dole na spru. Oooo. Evo, čekam to ovdje. Opre više. A meni pišu, ja igram na ovaj telefon. Pa što ne vidi Padhija? Glup, brate, mi ne igra. Kad bi mogo da isključio, stane meni. Ajmo tamo. Ajmo tu istu. Nego ovu vam u zadnju. Ajde. Ajde. Tamo, ajde, ajde. Brzo, brzo. Ajde, čekaj. Evo nas. Za koliko minuta? Ne piša. 16 minuta. Kako da? Nije, nije. Nego vi pišu. Jeste, 16 minuta. Kako? Ljudi, svako nas urlazi u sobu. Meni ste ga bili. Gdje si? Ja tam po ovim čaškoj. A, stižem te. Koga ti stižem? Dole. Kako sam te zajebao? A nije ti dole, ćeš? Ali vraća nas gore, vraća nas gore. 4, 3, 2, 1. Odmah mi poče da mi pada. Vidio, babi. Mene gađaju munje. A vidio kako baga. Odmah. Dakle, ne spada. Ovo je skrovo od toga. Vidite. Kako je bilo? Vidite, kako sam pao. Stisneš ovaj sat, vidite. Je noć, se ništa ne vidi, brate. Kako je? Ja. Kako je?
gdje je stalo. Ajmo u neku mini igru. Ajde. Zbira je video. To nešto mi je, ali tu trebaš pare. Hoćemo to. Šta? Factory. Nemam, ja mislim to. U šta možemo? Ovo... Čekaj, sam ja ušao. Šubon Hunter. Stani da vidimo, brate, niko neće da izađe iz Bully Battle-a. Ja sredim hivost. A da ga pričam ponovo, hoćeš? Aj ti izbriši pa ću ti ja diktirat, pa onda ti meni diktiraj da ja izbrišem. Ako tako, opako. Ajde, ljudi, vidimo se kada ovo ponovo skim. I nije nam htjelo ponovo Bully Battle. Ja pun je, pa smo odlučili se za Skywars. Ne. Evo već, ajmo je partiju ovako. Sam odmah ušao, pa ko imi. What the fuck, ja posmatram. Bro. Ja ne, ali mi je najgora mapa. Ja sam bravel. Gledaj kakav je meni mapa. A samo posmatram. Kada bi mene vjeća što... Čakaj, znači bumbav. Bumbav. Možda je ja haker? Ti stvarno je i sad taki mač. Ko što sam ja... Gledaj ovo, gledaj ovo, gledaj ovo! Ko je? Može to? Kada dupio sam? Ne. Lazi mi. Brate. 3-4 sam zavljeni. Evo me. Koka! Sad mi padi. Ne, ovo je to što neću. Ljudi, daj mi ovo. A ne, ja neću. Ne, skoči! Trebao si da... Evo, pati, ja jedan. Najgore mapa. Ovo sa ove mape uvrne. Sedam, šest, pijer, četiri, tri, jedan, nula, pepe. Ali mi nije htjelo, bagalo mi je, nisam mogao stvari iz česta da ušao. Možda bili hangrams. Meni je mač. Dobro. Brate, ovdje je noć, ništa znači. Dobre, me pica. Ubiš. Ništa. Brate, nema epizoda da prođe do. Jedan koji imamo sad. U, nisam. Nije znači. A to si ne? Mene bi glava, a dalje. Pa ođe ukucate vaš ime. Misliš vašu nozu? A dalje. Vaš ime u... Ali mi neće u ovoj mapi nešto pak. Za kraj. Kažem. Moje njegovu vidjela. Što smo mi sve... Ovdje nam je ostala za četak. To smo sad snimali kako je pravimo. Osjekli smo tamo me. Pa smo pravili ovdje farmu. Nether portal. Tor. Ovo uljepšu ću. Uradim.
napili envile. Ništa. Što se kaže. A sad ću... Ove epizode i ovog klipa vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!